Poštovanje, dragi prijatelji, evo dugo se nismo vidjeli, malo kratkog obraćanja od Maksa, 7 dana se nisam javljao, bio sam u mišje rupi, ali imao sam neke obaveze privatno itd., ajde da ne pričamo i da ne dužimo, da vam se obratim, evo povodom nekih novih vesti, novih dešavanja. Upravo sam čuo da Zelenski, maneken, to jest glumac bivši, a sadašnji predsjednik Ukrajine, leti vojnim američkim avionom za Washington kako bi tražio još malo oružja i para. Jednostavno, šta da vam kažem? Sva ova inflacija i sve ovo što nas je snašlo upravo je posljedica ovog rata, ovog jednog tužnog i nažalost dugog rata koji nikako ne prestaje, a koji osjećamo posljedice svi po našim džepovima, prvenstveno preko ove ogromne inflacije koja je 15-16% i koja je naše plate i penzije faktički devalvirala, jer generalno sve to mora neko da finansira, znate, mislim, to što oni pričaju, milijardu, 2, 3 dolara, sve je to vrh ledenog brega, najveće pare i najveće donacije i sve to se krije i to se ne prikazuje. Daje se mnogo više nego što se kaže, to hoću da vam kažem. Zato sad Evropska centralna banka i Fed, to jest američki, oni štampaju pare, štampaju dolare, štampaju evre, štamparije rade besomučno i onda se normalno robe i usluge obezvređuju i postaju skupe za obične ljude. Slično se dešava i kod nas, verovatno i naša Narodna banka mora da štampa pare. Čim štampare para rade besomučno, onda narod živi sve teže i teže. Hoću da vam kažem da je to sve jedna priča koja se nadovezuje. Evo i Putin je danas izjavio kako i on neće odustati, kako para imamo koliko hoćemo, ratovat ćemo koliko treba. Tako da vam kažem, da na svetskoj sceni budu jedan, ajde ne kažem senilni, ali vremešni čiča kao što je Biden, koji bukvalno i sami vidite ne zna ni stepenicu da pogodi, i s druge strane jedan ratoborni bivši KGB-ovac kao što je Putin, onda jednostavno svetu se ne predviđaju neke lepe priče i lepa budućnost. Nažalost, živimo u nekom vremenu gde je sve ludo. Oni su pričali da je ovaj Trump malo lud i šašav, ali mogu da vam kažem da je Trump znao nekada ukoči i da podigne ručnu, za razliku od sadašnjih političara koji su očigledno kao omađijani, pa vidite prvo i ovog Šolca, mislim, čovek koji je neki liberal politički i on je postao neki ratobornik, zove na naoružanje, na borbu, na ovo, na ono, mislim, ne znam. Da li je ovo pogrešno vreme ili živimo u vremenu gde su pogrešni političari, a ja bih rekao da je upravo to. Šta da vam kažem, mislim, ništa lepo, ništa dobro, i kod nas ovo na Kosovo, vidite, zbog tih tablica možda izbije neki rat, pa da će da pošaljemo 1000 vojnika, pa mi navodno njih molimo po rezoluciji da nam dozvole, a oni neće da nam dozvole, a mi onda dođemo danas pa Vučić moli NATO pakt da zaštiti srpski narod. Ko je lud, ko je šašav, ja zaista ne znam. Ali ovdje jedno se priča, drugo se radi, treće se misli. Mislim, da li je ovo vreme neke normale, da li ovdje ima dvoje ljudi da sednu, da se nešto dogovore, da neki sporazum se napravi. Mislim, ljudi moji, pa 21. vek je vreme neke pameti, valjda, informacioni tehnologija, a ovi političari nas sve više zakljupljuju i vraćaju nazad, ne znam. A mi živimo sve teže i teže, dolazi Nova godina, dolazi Božić, nama je para u džepu sve manje i manje, predviđaju recesiju, predviđaju krizu, bit će ovo, bit će ono, nemojte da štedite, gasite sijalicu, piše na televizoru, štedite električnu struju, štedite gas, ne znam ovo, ne znam ono, pa šta da štedimo, dokle više da štedimo, pa dok smo živi da štedimo, na čemu više da štedimo i dokle, ja ne znam. Ali ništa dobro nije, ovi kao Ukrajinci hoće sad ovaj patriot sistem, to će kao nešto da im promeni.
Rusi, ljudi moji, pa neće ni oni tu da popuste, hoće i oni nešto da dobiju, pa ne može da izgube. Desi vidu da nuklearna sila izgubi rat. A to se nikad nije desilo. I mi smo pričali 78 dana, pobedit ćemo NATO pakt, pa na kraju popustismo. Mislim, ja ne kažem, ovaj Zelenski jeste dobar za neke spotove, za neke reklame i to, onako, obuče onu tesnu majčicu tamo dok mu pola Ukrajine nema struje i grejanja, on se tamo folira kao u kratkoj majici, pa kao nešto, a nema ga metar i žileta, kao on je neki ratoborni, ovo ono, izgine toliki narod, a on vi dalje, ajde još, mi ćemo da oslobodimo. Gde ćeš ti da oslobodiš, ovaj ima oružje i oružja koliko hoćeš, ne znam. U svakom slučaju kod nas ništa nije dobro, poskupljenja će tek da stignu od nove godine, pa ćemo kajševi još više da stežemo. Šta da vam kažem? Da će biti ulične rasvede, da će ona biti ograničena, priča predsjednik, neke bajke, ovo ono, gradit ćemo neke nove elektrane, radit ćemo neku diverzifikaciju energije, da ćemo, Azerbejdžano će nam da gas, ovo ono, ne znam. Sve u svemu, eto toliko kratko da vam se opratim, da vam poželim predstojeće praznike, ko je slavio također srećnu slavu, sve najbolje ljudi, živi bili, pa se vidimo u nekoj skorijoj prilici uskoro. Eto, ako me nije bilo dugo, nemojte da mi zamerite, nekad i ja dođem u neku apatiju, šta da radiš, život je takav. Pozdrav, živi bili, sve najbolje.